Povodom dugogodišnje saradnje ambasadorki ženskog preduzetništva došli smo da pozdravimo ovaj skup i u ime destilerije Zarić Kosjerić, koja je stara destilerija Povlen. Inače, to je u staroj Jugoslaviji bila jedina destilerija koja je imala rakiju sa zaštićenim geografskim poreklom i za vreme Tita Tito je predstavljao našu zemlju sa tom rakijom. To je rakija koja više vuče na konjak nego što je tipična šljivovica, a isključivo se pravi od šljive. Pored toga asortimana, sa tom željom smo pre 3 godine privatizovali tu firmu, jer 15 godina nije radila, jer smo iz tog kraja, Kosjerić, i kompletno smo renovirali tehnologiju da bi ponovo oživjeli duh te fabrike, doveli starog tehnologa, da jednostavno prezentujemo našu zemlju na najbolji mogući način u inostranstvu. Viski se pravi od ječma, votka se pravi od krompira, ovo je čisto iz prirode i to je ono što mi želimo da predstavimo. I samim tim želim da pozdravim u ime destilerije Zarić Kosjerić, da pozdravim ambasadorke ženskog preduzetništva i nadam se da ćemo još dugo sarađivati zajedno. Tema ženskog preduzetništva je veoma značajna za Srbiju. Ona u zadnjih godina dobija značajan napredak i vetar u leđa. U Srbiji imamo oko 330.000 registrovanih preduzetnika i preduzeća. Ukupno oko 50.000 je, da kažem, ženskih preduzetnica, žena koje su u biznisu, žena koje su menadžeri ili vlasnice ili suvlasnice preduzeća. To još nije dovoljno. Međutim, ove godine, zahvaljujući brojnim aktivnostima koje smo imali, kako sa Evropskom unijom, tako i na nacionalnom nivou, imamo situaciju da je za prvih 7 meseci svaka treća preduzetnička radnja koja je formirana, zapravo formirana od strane žene, preduzetnice, a svako četvrto preduzeće je u vlasništvu žene preduzetnice. To je jedan jako dobar pokazatelj. Srbija je prošle godine dobila, po ugledu na ostalih 22 zemlje Evrope, 10 ambasadorki ženskih preduzetništva i upravo tim povodom smo danas ovde. Jedna ambasadorka, gospođa Marija Stevanović, dolazi iz Svilajnca i danas ćemo ovu temu promovisati u ovom lepom malom moravskom gradu. Inače, nas i ove naredne godine očekuju brojne aktivnosti kako na nacionalnom, tako i na evropskom nivou. Ovih 10 ambasadorki koje ste videli već će od 5. do 8. oktobra biti u Briselu, gde će se u Evropskom parlamentu držati jedan veliki skup upravo na temu preduzetništva uopšte, ali će opet žene biti na neki način u fokusu. Tako da sve u svemu, kažem, kako na evropskom, tako i na nacionalnom nivou, mi držimo korak sa svetom, žensko preduzetništvo dobije na značaju i ima dobru perspektivu. U okviru njihovog privatnog druženja 2. septembra 2011. su obišle Mariju Stevanović, Svilajnac i ovaj deo Srbije. Svoju posetu Svilajncu ambasadorke ženskog preduzetništva su uokvirile posetom proizvodnog pogona Resave Komerc DOO Svilajnac. Nalazimo se u proizvodnom pogonu Resave Komerc u celu Crkvencu, pogon za preradu voća i povrća. Pored prerade, ovde je i primarni deo proizvodnje, na ovom negde oko 4 hektara, nalazi se krastavac, paprika, cvekla i mali peperoni. Sada smo u punom zamahu proizvodnje, radimo 2 smene, videli ste kao nam je puno, znači negde imamo oko 150 hektara krastavac, smo već proizveli. Očekamo ukupno do kraja sezone da ćemo proizvesti negde oko 500.000 tegli, od toga
nešto će kupiti ideja, nešto će nova prometa, stalo će dole ići za Rašku oblast. Ova godina mogu da kažem da je bila odlična, što se tiče nas, jeste nije bilo kiše, ali sistem kap po kap je ove godine baš dao rezultata, tako da ne nismo osetili ovu sušu i mislim da će ova godina biti jedna od boljih u našoj proizvodnji. Znači, ja sam Marija Stevanović, vlasnik firme MS Employment, konsultantske agencije. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo zato što sam danas domaćin u Svilajncu, ambasadorkama ženskog preduzetništva. Nas je 10 ukupno i ovde smo obišle firmu Resa WooCommerce, gde smo videle na licu mesta da je proizvodnja ono na što Srbija najviše može da računa i u šta treba da uloži onako najveće napore svoje. Pored Nacionalne agencije za regionalni razvoj, koja je danas ovde sa nama u okviru konzorcijuma koji nas je birao, to je i Privredna komora Srbije i par onako, slobodno mogu da kažem, najvećih srpskih firmi. Meni je drago što je, jel te, vaša televizija danas ovde. Mogu da se pohvalim da smo prošle godine obezbedili za naše klijente više od 15 miliona evra povoljnih kredita, znači povoljnijih u odnosu na bančane kredite i nekoliko miliona evra bespovratnih sredstava. Znači, to je ono čime se naša konsultantska agencija bavi i zahvaljujući tome sam ja i izabrana za jednu od ambasadorki ženskog preduzetništva. Svakako, ono što moram da naglasim, to je da sam jedina u ovom istočnom delu Srbije.